Vrtoglavice usled visokih temperatura, prehlade kao posledica rashlađivanja preterano hladnim napicima, ali i klimom. Kako da se prilagodimo tropskim vrućinama? Što češće da pijemo vodu, i to pre svega običnu vodu da nije gazirana, da izbegavamo alkohol i kafu, zatim da jedemo češće, a pomalo, da to bude više voća i povrća, a takođe da se oblačimo, znači da prilagodimo odeću vremenskim prilikama, to jest da nosimo svetlu odeću, široku. I ukoliko ne moramo, kaže doktorka Manić, ne bi trebalo da izlazimo u najtoplijem periodu dana od 10 do 17 sati. Ukoliko pak moramo, obavezno je da ponesemo flašicu vode za zaštitu od sunca, koristimo šešir i naočare, ali i sredstva za zaštitu od UV zračenja. Piroćanci kažu neizbežne dnevne obaveze završavaju uglavnom tokom jutarnjih sati. Izlazim ujutru pomalo, a posle ne izlazim i tako. Nije loše. Koristimo sokovi, čajevi. Iako je vreme godišnjih odmora, pre i posle odmora tokom leta posao je neizbežan. Na sajtu Ministarstva za rad smernice za organizaciju rada tokom najtoplijih dana u godini, ali i preporuke usvojene 2007. godine. Izbjegavanje teških fizičkih radova, izlaganje direktnom sunčevom zračenju zaposlenih pri visokim temperaturama iznad 36 stepeni, ukoliko to dozvoljava proces rada. No bez obzira na preporuke i smernice koje nisu obavezujućeg karaktera, tu je zakon o bezbednosti i zdravlju na radu koji nalaže poslodavcima da radnicima obezbede radnu sredinu i radno mesto tamo gde su već propisane mere bezbednosti i zdravlja na radu. Radnici mogu slobodno da se obrate dežurnom inspektoru, mogu da anonimno prijave rad na visokim temperaturama i mi u tom trenutku delujemo, izlazimo na teren, utvrđujemo činjenice i preduzimamo odgovarajuće mere. U svakom slučaju sankcije pre svega. Sankcije za poslodavce, odnosno pravna lica koja ne primenjuju zakonske propise, mogu da budu i do 2 miliona dinara. Lekari savjetuju građane oprezno i sa upotrebom klime. I u kolima i u prostorima ta razlika ne bi trebala da bude veća od 7 stepeni. Preporučuje se da u prostorijama u toku dana temperatura bude ispod 32 stepena, a noću ispod 24. Ako treba da izađemo, onda na jedno pola sata pre izlaska ta temperaturna razlika ne bude veća od 7 stepeni. Temperaturna razlika tokom dana i noći je svega nekoliko stepeni. Upaljena klima tokom spavanja može da bude uzrok ukočenosti i drugih problema, kažu lekari, te umesto upotrebe klime tokom noći savetuju provetravanje prostorija.